Evropska nedelja mobilnosti organizuje se od 2002. godine. Ove godine učešće u Evropskoj nedelji mobilnosti uzelo je 2787 gradova i opština širom sveta, odnosno 48 svetskih zemalja. U Srbiji konkretno Evropsku nedelju mobilnosti organizuje 19 gradova, a od toga samo nekolicina teži da dobije status zlatnog učesnika Evropske nedelje mobilnosti, a naravno među njima je i Pirot. Šta znači zlatni učesnik Evropske nedelje? To znači da moraju da budu ispunjena tri osnovna kriterijuma, a to je da se organizuju aktivnosti svih 7 dana u toku nedelje, dakle od 16. do 22. Da se u saobraćaju primeni jedna trajna mera koja će imati za cilj da promoviše alternativne i ekološki održive vidove prevoza. Mi smo se ove godine opredelili za uređenje trga Branka Radičevića, koji podrazumeva proširenje pešačke zone i samim tim promociju pešačenja kao ekološki prihvatljivog vida kretanja. I treća aktivnost, odnosno treći kriterijum, jeste organizacija Dana bez automobila ove godine 20. septembra. Vi ste dobili program za čitavu nedelju, verovatno ste u subotu i posetili porodični dan zdravlja i bezbednosti koji je organizovala kompanija Tiger Tires, a u okviru koje je grad Pirot imao svoja dva štanda. To je prošlo, tako da od danas počinjemo sa Evropskom nedeljom mobilnosti. Konkretno za danas je planirana ova konferencija za medije, gde će se predstaviti celonedeljni program i premijerno prikazati video spot koji je snimljen preko Saveta za bezbednost saobraćaja u okviru lokalne kampanje za bezbednost mladih u saobraćaju. U utorak 17. septembra biće organizovana edukativna predavanja za decu predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta za bezbedno učešće u saobraćaju sa posebnim osvrtom na pešačenje i na vožnju bicikla. Dakle, gradska uprava je angažovala edukatore koji će ići od vrtića do vrtića, odnosno od osnovne škole do škole i pritom, pored tih edukativnih radionica, deliti i promotivne materijale. U sredu su planirane dve radionice. Jedna je u Domu kulture za srednje škole, gimnaziju, srednju stručnu i za mlekarsku školu. Naime, radi se o radionici za završne razrede srednjih škola o posledicama nebezbednog ponašanja u saobraćaju, konkretno o ličnim ispovestima osoba nastradalih u saobraćajnim nezgodama. Dakle, ta predavanja drži Slaviša Savić, koji je član Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije, koji je sam nastradao u saobraćajnoj nezgodi i koji kroz ta edukativna predavanja teži da mladima prenese koje su sve moguće posledice ukoliko se nebezbedno ponašaju u saobraćaju. Nakon toga, po završetku te radionice u 13 časova u velikoj sali, odnosno u skupštinskoj sali gradske uprave Pirot, biće edukativna radionica za roditelje, staratelje, odnosno vaspitače o upotrebi sigurnosnih autosedišta za decu i pojasa u vozilu. Radionicu će držati predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja i koleginica Marijana Jovanović iz Centra za promociju bezbednosti u saobraćaju. U četvrtak 19. septembra je Evropski dan bez poginulih u saobraćaju. Ponovit ćemo radionicu koju drži Slaviša Savić, odnosno ovoga puta u tehničkoj školi, gde će radionice biti za učenike tehničke i učenike ekonomske škole. U petak 20. septembra je takozvani dan bez automobila. Planiramo kao i svake godine da zatvorimo deo ulice Srpskih vladara za saobraćaj. Pozvana je predškolska ustanova Čika Jova Zmaj da deca, odnosno predškolci, izađu na kolovoz, da tu crtaju na temu zaštite životne sredine, bezbednosti saobraćaja itd. A sve sa ciljem, kao što sam već rekao i što je smisao cela akcija, da se promovišu ti neki ekološki vidovi kretanja, a da se upotreba putničkog automobila smanji na minimum. U petak će biti upućen javni poziv svim zaposlenim u čitavom Pirotu da dođu na posao pešice, biciklom ili korišćenjem javnog prevoza, odnosno bilo kojim vidom prevoza, samo ne putničkim automobilom. I takođe u okviru Dana bez automobila, negde na trgu, bit će organizovano i takmičenje na biciklističkom poligonu spretnosti za učenike 5. razreda osnovne škole. U subotu 21. septembra je takozvani Parking Day.
gde planiramo da instaliramo jedan parking za bicikle na nekom postojećem parking mestu, kako bi se zapravo videlo da na jednom parking mestu gde možete parkirati jedan automobil, zapravo može da stane oko 10 bicikala. Takođe će biti deljeni promotivni materijali vezani za Evropsku nedelju mobilnosti. I u nedelju 20. septembra, koji je poslednji dan Evropske nedelje i ujedno svetski dan bez automobila, planira se rekreativna vožnja, biciklistička vožnja kroz grad. I ujedno ćemo iskoristiti tu priliku, odnosno sportski centar Pirot, da najavi Evropsku nedelju sporta koja počinje od naredne nedelje posle Evropske nedelje mobilnosti.